Delegacija Vrnjačke banje u sastavu predstavnika lokalne samouprave, hotelijera i tur operatora nedavno se vratila iz Čikaga, gde su američkom tržištu predstavili turističku ponudu Vrnjačke banje. Ovakve promocije, pored velikog broja gostiju iz inostranstva, mogu da privuku i strane investitore, ista kao je predsjednik Vrnjačke opštine koji je predvodio delegaciju na ovom putovanju. Upravo jedan ovakav odlazak u Ameriku i njihov dolazak ovde rezultirao da je Vrnjačka banja prodala deo zemljišta nekadašnje preduzeće, deo je de, locirano bilo nekadašnje preduzeće rad, građansko preduzeće, to je deo autobuske stanice, u pošini od nekih 80 ari za milion uh, evra, koji je amerikanac, upravo ovaj, čovjek koji ima nekoliko hotela u Americi, naš Srbin. Izgradnja ovog tržnog centra trebalo bi da počne krajem ove ovaj i početkom sledeće godine, a kada bude završeno, potpunit će već bogatu turističku ponudu najposećenije destinacije u Srbiji kupili su to zemljište od opšte Nemačka banja pre nekih dva meseca, uplatili nama novac i sada predaju dokumentaciju za izgradnju velikog tržnog centra sa ovaj brendiranim firmama koje će biti na tom lokalitetu, nešto slično poput plaze u Kragovicu. Upravo ovakav jedan kontakt komunikacija, dogovori su napravili i doveli do toga da mi imamo sada jednu od velikih i vrednih investicija, to će građani vidjeti kao šta da gledaju investiciju akvaparka koja se Uvršubano radlja bi se završila do uh, maja sledećeg godine, tako će se promenuti krajem ove početka sledećeg godine i ova velika investicija koja će naravno promeniti opštu sliku Vrnjačke banje. Rekonstrukcijom promenade, uređenjem vodopada i crkvenog brda i kompletnom adaptacijom letnje pozornice vraćene je aristokratski duh Vrnjačke banje. Paralelno sa ovim radovima započete su i hotelske investicije izgradnjom novih i adaptacijom već postojećih hotela, pa su tako u prethodnom periodu otvoreni Fontana, Cepter, Slatina, Tonanti i Bambus, dok su radovi na Merkur Palasu i prvim vrnjačkim termama u veliku toku. Uređenjem infrastrukture došlo je i do promene strukture gostiju, pa kraljicu kontinentalnog turizma posećuje sve veći broj turista iz inostranstva.